Da, fotografija može biti umetničko delo par excellence, to se odavno zna. Fotografi su umetnici jer umeju da prepoznaju i zamrznu u fotografiji ljudske emocije. To je naravno karakteristično i za moju današnju gošću. Jelena Žigić je absolvent na Fakultetu primijenjenih umetnosti, profesionalni je fotograf i bavi se društveno odgovornom umetnošću, a kasnije ćete saznati i zašto. Ona je došla da pričamo ne samo o njenom profesionalnom životu i dosadašnjoj karijeri, kao i uspesima, već i o najnovijoj izložbi koju možete da pogledate u galeriji Fakulteta primijenjenih umetnosti u ulici Vuka Karadžića u Beogradu. U pitanju je izložba Diploma. Jelena, hvala ti puno što si izdvojila vreme da dođeš kod mene. Pa hvala tebi što si me pozvala. Jedan razgovor. Ja jedva čekam da prikažemo našim gledalcima zapravo šta sve ti imaš u tvom portfoliju. Isto. Samo mi reci na početku ono što me veoma interesuje, to je kakva je zapravo popularnost, kakva je posećenost najnovije izložbe Diploma? Pa moram da priznam da sam se baš iznenadila, bilo je prepuno. Naravno, nije to samo izložba fotografija, to je izložba celog fakulteta primenjenih umetnosti da. I svih odseka, kao i modula, mogu reći. Tu je vajarstvo, arhitektura, dizajn, fotografija, ilustracija. Zaista svi smerovi izlažu. Izvinjam se ako sam propustila, a propustila sam. Ako kažemo svi, onda su svi. Da, svi. Ono što je recimo zanimljivo jeste da je tvoj da kažem, tvoja instalacija, ne bi mogla da kažemo ni fotografija ni, nego tako baš je instalacija, je nekako interaktivna, ali tako? Evo sad tako imamo je prilike već da vidimo, odnosno naši gledalci imaju prilike da vide, to je zapravo jedna komoda, ako se tako može nazvati. Može, da. I šta zapravo ona predstavlja? E pa, ovako, to je poludokumentarna, da kažem, komoda, gde sam ja pokušala da spojim fotografije, zapravo išla sam kod različitih ljudi i fotografisala sam njihove fioke. Kao što svi mi donekle stalno zatvorimo nešto u naše fioke, a zapravo one, htela sam da pokažem kako one zapravo pokazuju nas. Jer čak ni mi sami nismo svesni šta se krije u njima i zaista veliki broj ljudi mi je dopustio, iako su prvo bili skeptični, kao, jao, da li da ti dam, pa ne znam, pa šta ako nije sređeno, da ja to namestim, ali ne, to je zaista, zato kažem, dokumentarno. Pojente da ne bude namešteno. Ništa nije namešteno. I onda sam sve to spojila u jednu komodu, kao što možete videti. I kad zapravo neko dođe, izvuče lepo tu fioku, ali tako, u galeriji, tako i može da vidi sadržaj nečije fioke totalno nepoznatih ljudi. Tako. Faktički da mu uđe u kuću. Bukvalno, da uđe u njegovu kuću i njegovu, da kažem, intimu. Je li to provokativna umetnost? Pa, možda i jeste. Zato me zanima da mi priznam. Ali, mislim da jeste. Ali, svakako, mislim, potpisani su svi ljudi čije su fioke izložene. Oni su mi, naravno, to dopustili. Čak sam se trudila i da drškice, pošto sam radila na tome nekih 6 meseci, prvo sam trebala da osmislim kako će to da izgleda, onda sam išla i fotografisala razne fioke raznih ljudi, čak imaju i fioke sa fakulteta našeg. Ono što mi je veoma zanimljivo, evo sad to gledaoci imaju prilike da vide fioka koja je potpuno prazna. Ona zapravo nije nameštena tako da izgleda, nego ne. Piše samo papirić, ovo je moja ušteđevina, ali tako? Pare za čuvanje. Pare za čuvanje i pored toga 2000 dinara. Da, to je moja dobro za početak. Da, dobro za početak. Moram priznati, to je moja dobra drugarica koja, s obzirom na njen karakter, pošto ona dosta troši novac i zaista se istinski trudi da sačuva neki novac i zaista sam se oduševila kad sam zapravo našla tu novac, pošto uglavnom često se nađe pare samo papirić. Papirić bez novca. Jel ima ključ na fioke? Nema. No. Možda bi to trebalo da uvedem. Pa ja mislim, da. E sad, ono što je jako zanimljivo kod tebe jeste što su tvoje fotografije, a ja sam imao prilike nekoliko tvojih izložbi da pogledam, fotografije su zaista oslikavaju svakodnevni život, oslikavaju nas, ljudske probleme, ljudski život i sve ono što zapravo jeste, što čini
život kakav jeste, malo lep, malo ružan. Tako je. E sad, ti si otišla korak dalje i krenula si ne samo da fotografišeš neke momente, recimo, na ulici koje si susretala, koji su tebi išli u susret, nego si ti otišla, recimo, u jedan zanimljiv projekat pre nekoliko godina, a to je Novi Pazar, jel' tako? Da. Otišla si u Novi Pazar, zašto baš u Novi Pazar i zašto si poželjala da fotografišeš tamošnje žene? Pa, evo ovako. Moram prvo da spomenem Dragana Kujundžića i njegov projekat Oko Srbije, koji nas je zapravo, par nas, je odveo na... Menjali su se studenti iz Novog Pazara i studenti iz Beograda. Studenti iz Novog Pazara su došli u Beograd i bili su tu nedelju dana i fotografisali. Street fotografi, znači sva ta dešavanja na ulici. I isto smo mi urban tako... Urban jungle, tako da, zvani? Da, možemo tako reći. A mi smo otišli u Novi Pazar. Ja sam se zaista, ja ne znam, ja sam se zaljubila u Novi Pazar. Kao i moja koleginica Anđela Petrovski, imali smo zajedno izložbu. I onda smo mi došli na ideju zajedno s našim profesorom fotografije, Aleksandrom Kjelićem, da napravimo priču. Nismo tad imali još izložbu u glavi, nismo ni znali šta nas čeka, ni očekuje. Prosto upoznali smo neke ljude i mi smo se samo njima javili, pitali da li možemo da idemo kod njih kući, da dođemo, da fotografišemo. Znači, vi zovete ljudi i kažete u Novom Pazaru ste, da li možemo da fotografišemo ženske članove vaše porodice? Kako reaguju ljudi? Mislim, Novi Pazar je tipična sredina, drugačija je to kultura. Zanimljiva orientalna kultura. Kako su reagovali? Mislim, mi sad gledamo žene koje su pristale. Naravno da jesu, čim sad gledamo, ali kako je to bilo? Ti je bilo teško da zapravo zamoliš nekog da ti stane ispred objektiva? Pa, prvi put, pošto sam ja godinu dana, možda godinu i po radila na tome, drugarica Anđela, ona je fotografisala muškarce u kafečajnici, njihove običaje, njihove, tako, njihov svakodnevni život. I njoj je malo bilo lakše zato što uglavnom su oni pristajali i baš su je prihvatili lepo, a meni je malo bilo komplikovanije zato što su žene nekako zabrađene su i neki ne žele da se fotografišu i prvi put malo kad su sam... introvertnije zapravo da. I prvi put kad sam došla jako sam malo zapravo nisam ni uspela da fotografišem, priznajem. Došla sam kući praznih šaka, eto tako da kažem. I bila sam donekle ne razočarana, nego razumela sam šta, prosto to je sasvim u redu. Ali onda mi se, ne znam, od nekud pojavila moja koleginica Najda Gicić, ona je slikarka. Iz Novog Pazara. Iz Novog Pazara. I pozvala me da ja, pošto je saznala za moj projekat, i ona je samovoljno pozvala mene da dođem kod nje kući. I tako je sve zapravo počelo, tako što je ona zna puno ljudi i onda me ona vodila zaista kod svojih prijatelja, pitala ih je, zajedno smo išle. I tako je nastala ta izložba. I tvoji modeli, žene iz Novog Pazara, koje izgledaju fantastično na ovim fotografijama, moram da priznam, kao zaista neke vrlo inspirativne muze ispred objektiva, da, veoma su lepe. Kako su one reagovali kada su sebe videli u jednom totalno drugačijem uglu? Pa, one su zapravo meni, pošto je Najda non stop išla sa mnom, i nekako su mi ponašale su se kao da ja ne postojim. Ono, navikle su da ja tu budem uz njih, da ja, da postoji neka devojka koja dolazi Nešto fotografija, radi nešto. Radi nešto, njima nije jasno. Ali neka je. Ali neka je, da. I imali su puno poverenja i to mi se jako dopalo. Mislim, jedino što sam popila stvarno puno kafa, kod njih je običaj da se pije jako puno kafa, ja inače ne pijem kafe, tako da... Oni čak i malo drugačije spremaju kafu. Da, malo je jače. Kult kafe je vrlo bitan. Da, pa i to sam baš ispoštovala, moram da priznam, i nedelju dana poslije toga sam se zapravo razbolila. Ono što me takođe zanima jeste da kasnije, kada si zapravo shvatila da si se ti sprijateljila sa njima, oni su čak tebi kupovali, kako si mi rekla, i neke stvari koje su ti bile tu neophodne, je li tako? Da. Za slikanje i... Pa da, oni su zapravo, mi smo se, postali smo jako dobri prijatelji, mislim, dobro, Najde i ja, ali ne samo to, nego
ti ljudi su nekako, mislim, i dan danas se družimo i kako bih ja rekla, uvukli su mi se pod kožu. Mislim da sam i ja njima, ali to je valjda normalno. To je valjda prednost umetnika, da se zbliži sa modelom. Da, nekako doživljavam ih vrlo emotivno, tako da sam taj rad, moram priznati, da je bio jako emotivan. Nekako čovjek živi sa njima i počne da živi kao i oni, i gde god idu oni, idem i ja, i to postane moj deo života. Njihovi problemi postanu kao moji problemi. Shvatim, na primer, tamo je običaj da se devojke, ako muškarac ne pruži prvi ruku, u stvari ne, ako devojka ne pruži prva ruku, muškarac isto ne pružaju, ne pozdravljaju se. Mm-hmm. Tako da sam ja, evo, dan danas, ljudi misle da sam nekulturna, ali to mi je ostalo nekako u malom mozgu, da ne pružam ruku muškarcima, ali ne znam, prosto, eto. Saživela si se baš. Onda je došao dan kada je bila izložba, ali tako, tvog rada, tvojih radova zapravo, i ono što te iznenadilo jeste poklon koji su oni tebi poslali. Da, dobila sam ovako jednu veliku, mislim, to, pošto nisu mogli svi da dođu, tu nam je došao jedan prijatelj, Ešref, on je mi svirao na otvaranju i zaista prelepo svira. I došli su još neki prijatelji, međutim Najda nije mogla da dođe, kao i ta, da kažem, ekipa s kojom sam se ja družila. Uh-huh. I onda su mi poslali veliki ovako paket cveća i čokoladica, i to me jako onako oduševilo, mislim, prosto baš me dirnulo. Tako da, eto, morat ću da odem uskoro u Novi Pazar. Ja sam te sad podsjetio, malo sam bio. Ali dobro, to su tvoji prijatelji. Da. Ono što je zanimljivo, a što je usledilo posle toga, ali tako? To je bila ona fotografisanje, gotovo čitava serija fotografija po selima, ali tako? To je zapravo dugoročno, to dugoročno traje, zato što je to bilo pre toga, u stvari. To je bilo u moje drugoj godini i tu sam se ja donekle opredelila, pošto sam ja bila na ilustraciji. Pa si prešla na fotografiju kasnije, ali da? Koju i dalje volim, i ja i dalje crtam, samo što, eto, to je bila neka prekretnica, ta sela. To je taj neki, ne mogu da objasnim to, otišla sam u sela. Znači ideja je bila, da objasnim gledalcima, znači ideja je bila zapravo da ti fotografišeš ljude na selima u njihovim svakodnevnim poslovima koje obavljaju. Jeste, i decu sela. Mislim, to me je odvelo, ti sami ljudi, to me je odvelo u neku totalno drugu priču, a to su bila deca sela koja mi je bila interesantnija, moram priznati, zato što su ta deca, kao što vidite na fotografijama, zaista vesela. Oni rade svakodnevne, oni imaju poslove koje rade, ali oni su stvarno nasmejani i stvarno su, moram reći... I kroz igru obavljaju poslove. Da, i moram reći da su opušteni. Nema onog utegnutog, nego oni su tako stvarno prirodni. Mnogo su reagovali ljudi kada im kažeš, znate šta, vi samo radite svoje poslove, a mi ćemo, ja ću da vas fotografišem. Mislim, te fotografije su fantastične, mi ih gledamo sada i vidimo da su uspele. To je ta tvoja, kako ti je nazivaš, crno-bela faza. Da, to je moja crno-bela faza. Pa moram da priznam, rekli su, a što bacaš to vreme? Svoje, daj uhvati se ovih grabulja, radi s nama. Jesi im pomagala. Naravno. Ali više su bili kao, aj nemoj da bacaš vreme, uhvati se posla. Radi nešto korisno. Radi nešto korisno. Kako su oni doživljavali to kao, ja ću da napravim izložbu fotografije o vama? Su doživljavali kao, šta će ti to uopšte, ili kao, super? U početku je bilo, pa šta će ti to, dok ja nisam uzela svačiju adresu i svakom poslala fotografije, na kraju su oni samo krenuli da me zovu, pa su onda pošalju me kod nekog drugog, i sada bukvalno postalo je kao neka glavna atrakcija, ide neka devojka koja fotografiše. Krenula si od titela, ali tako? Da, krenula devojka koja fotografiše, otišla prvo u titel. Da, i onda sam obišla sva ta okolna sela. Znači Vojvodina, pa si posle malo južnije. Tako je, onda sam oko Zlatibora, tamo imam babu. Pa sam onda, to mi je bilo mnogo lakše, su me ti ljudi znali. Međutim, ti ljudi su me znali kao neku, kao unuku moje babe. I sad, i oni su se zbunili, kao šta sad ti tu, šta hoćeš. Ali sam onda su me oni spajali sa drugim. To je tako
prosto ide kao neki lanac. Upoznam jedne ljude, budem sa njima, bukvalno živim sa njima, oni mi daju sobu, jedem sa njima, radim sa njima, oni, mislim, oni plaste, kao što se vidi. Plastiš malo i ti, plasti mi ja, malo fotografišem, zaista je tako, sve je usput. Mislim, ja sam fokusirana na ono moje, ali... Ali prost... živiš život devojke na selu, da. Zapravo. Šta je najteže, šta si shvatila, šta je najteže onima koji žive na selu? Tako imaju 20 godina. Pa, najteže im je... moram reći da oni svi nekako idu u grad i svi teže ka tom nekom gradu. A ima i onih koji zaista nađu, nađu tu srž sela, koja je zaista predivna. A najteže je to što... tu i tamo ima manje posla. Nekako, došla sam do saznanja da sela zapravo izumiru. I da ljudi se masovno sele u gradove i to je neki moj budući projekat. Gde ja hoću da prikažem zapravo to izumiranje sela. Zato što zaista tamo je divno. Evo, ja iskreno želim da odem da živim što pre u selo. Pa je to kod bake za početak. Pa Zlatibor da. Je ne samo selo, već turistička destinacija. Pa ona je zapravo u selu do, zove se Rožanstvo. Evo, mogu da pomenem, to je kod Cirogojna, za to su prečuli. To su svi čuli, da, nego za Rožanstvo, ali zaista bih voljela tamo da živim, nekako osjećam se ispunjenije. Dan traje duže. Mislim da je to najbitnije. Nekako meni ovde... Šta ti je najteže palo? Sve to kao lepo, super, ali šta je nekako tebi najteže palo kao devojke iz grada koja studira i otišla je da radi i odjednom se nalazi u selu? Pa moram priznati da sam, pošto sam ja donekle i tamo odrasla. Mislim, svakog leta sam makar malo odlazila kod svoje babe i u suštini ja sam vezana za sela i navikla sam. Tako da meni zaista, mislim... nije ništa teško, moram priznati da ja imam svoje zadatke koje mi baba uredno spremi kad dođem, ona mi kaže, ne znam, moraš da uradiš to, to, to i to i meni to uopšte nije problem, mislim, ja zapravo to i volim, tako da ne pada mi, najteže mi pada zapravo kad idem kući i kad znam da će moj dan trajati bukvalno kao da trepnem, eto tako se brzo završi, a tamo imam vremena čak i sebi da se posvetim, mogu, imam više vremena i da čitam i da zaista nekako... Da se regenerišeš. Da se regenerišem. E sad, vraćajući se u grad, govorimo o jednoj izložbi, ali to je zapravo jedan veoma zanimljiv projekat, ono što ja kažem društveno odgovoran, što je zapravo i u najavi rečeno, a to je oko grada Beograda. Tako je. Ja neću ništa da pomenem gledalcima, ne ućeš mi ti reći šta je zapravo bilo, bila ideja oko grada Beograda, prvo radionica, onda i... Da. Pa imali smo to isto zahvaljujući Draganu Kujundžiću u saradnji sa tim Novim Pazarom, on je mene pozvao da sarađujem s njim i dalje i imali smo prvo radionicu koja je trajala nedelju dana, u pitanju je rad sa osobama sa invaliditetom, zapravo oko grada Beograda iz njihove vizure, da bismo prikazali njihovu problematiku kretanja kroz naš grad, zato što ljudi ne obraćaju pažnju na to. Ali grad je pun prepreka za ljude u kolicima. Tako je. Baš sam imala iskustvo s tim. Došla sam na tu radionicu i to je bio Nikola. Prvo ste znači imali radionice, da se upoznate sa njihovim životima. Pa da se upoznamo kako da se to ne samo sa njihovim životima, nego prosto rad sam sa, sa njima, prosto da upoznamo i njih u suštini. Vi ste bili njihovi mentori zapravo, profesionalni fotografi, oni su na neki način amaterski fotografi. Tako je. Da kažem, ja sam imala tu čast da sarađujem sa Nikolom, koga obožavam. Nikola je inače arhitekta i to je izvrstan. Pre ove izložbe u muzeju je bila njegova izložba. Prošli su sa nekim radovima, projektovali su neke kuće, tako da sam jako ponosna na njega i na njegov rad. Ja sam upoznao Nikola, on je veoma pozitivan momak. Da. I vi ste zapravo zajedno, evo, mi vidimo kako ste vi to i radili, kako ste koračali ulicama, ti si mu pomagala, da zapravo dođete do svih prepreka i da ih zabeležite kao prepreka za njih,
u njihovom svakodnevnom kretanju. Tako je. Šta si naučila tu kao na tom, da kažem, profesionalnom zadatku zapravo? Naučila si verovatno da je jako teško kretati se ukoliko... Da. Pa evo, kao što možete da vidite ovaj snimak, Nikola i ja smo došli na tu ideju da sa Brankovog mosta snimimo vremenski koliko meni treba da siđem i koliko Nikoli treba. I bukvalno na ovom snimku nismo skraćivali, nismo uopšte, on ide koliko njemu treba i shvatili smo da, na primjer, ja se spustim stepenicama, on dođe do lifta koji čas radi, čas ne radi, onda mora da ide skroz okolo i zaista mu treba jako puno. I time smo hteli da pokažemo da to uopšte nije pristupačno i ono što smo Nikola i ja došli do onog da kažem do zaključka, da. Da, do zaključka da on ne bi mogao da studira fakultet primenjenih umetnosti jer mu uopšte nije pristupačno. Što je zaista apsurdno. Da. Koliko je institucija u Beogradu, ne moraš da mi kažeš tačan broj, ali na koliko ste institucija vas dvoje naišli koji su zapravo zatvoreni za sve ljude u kolicima? U gomilu. Nisam uopšte to primećivala dok nisam krenula da sarađujem s njim. Pa niko to od nas i ne primećuje zapravo, ali to je zaista jedan veliki problem. Jako veliki i ja bih baš voljela da se u suštini skrene pažnja i super mi je što je Nikola, na primjer, arhitekta, jer se on stvarno bori da svaki put kad projektuje nešto ima i za osobe sa invaliditetom, jer zaista jeste problem. Kad god se viđemo, mi moramo da vidimo u koji ćemo ići kafić. Oko ulica, često ulice uopšte nisu namenjene za osobe sa invaliditetom, čak ljudi sa lošim vidom, oni nemaju ono za pokazivanje tih smernica, nije uopšte dobro. Mislim, to možete vidjeti i na ovim drugim fotografijama, znači baš nije prikazano kako treba, nije... I to te nekako prosto podstaklo da razmišljaš i u tom pravcu, zašto je grad Beograd za jedne prepreka, a za druge na neki način metropola. Nešto na čemu radiš sada, ali tako, na čemu krećeš da radiš ili si već počela, je izumiranje sela, ali tako? Pa da, ima još jedna, ali da kažem da je ovo sada trenutno, mislim, ne znam da li će biti izložba, vidjet ćemo, pošto sam... Kad sam krenula to da radim, a već sam krenula, prikazala sam dosta vesela sela. Sada trebam da nađem tu pravu... Tu iskrenu sliku zapravo da, sela. Da, iskrenu sliku. Jel si planirala negde u glavi koja bi ta sela mogla da budu? Pa, negde u okolina Čačka, trenutno me to... Na kraju, želim da se opet vidimo u ovakvom okruženju, da mi opet ovako lepo pričaš o tvojim fantastičnim fotografijama i da gledalci opet uživaju. Mnogo ti hvala, mogu da pružim ruku prvi, s obzirom da si u Novom Pazaru možda nešto drugo. Hvala ti, draga, puno što si bila naš gost. Hvala tebi što si me zvala. I vama hvala što ste nas gledali, do gledanja, prijatno.